jednu ludu rođendansku žurku. Da, zato što Kaćine žurke su uvijek lude i nezaboravne. I drago mi je što nemamo prilike baš da se skupljamo toliko često. Pogotovo jako ja tako pravim neke svoje pauzice lepe. I onda znam da ću vidjeti mnogo, mnogo divnih ljudi i mi znate da znamo da napravimo baš onako atmosferu do usijanja, zato što svako uzme da otpeva, da ispoštuje. I ja iskreno jedva čekam. Baš sam se uželjala ovih žurki. Da li to zato što te nema tako neki vremenski period pa onda dođeš onako lepo, razvališ pa onda opet te nema? Pa ne, ti znaš da sam ja uvek takva. Mislim, pozitivnog vedrog duha. Ne treba meni sad ono da čekam da se nešto desi, da budem eto zbog toga lepo raspoložena, nego a i druga stvar, Kaću stvarno jako volim. I baš ono dolazim istrpiti kod nje. Da li to znači da nisi gramziva, čim ne grabiš to da non stop imaš neke pesme, da non stop budeš u žiži, nego ono, kulturno lepo sačekaš svoj moment, svoju pesmu? Pa ne, ja sam samo mnogo lenja, veruj mi, to nije, ja sam lenja zato što ja imam toliko divnih pesama spremljenih još pre pet godina, ali nikako da uđem u studio da to snimim, ne znam, baš sam ono rešila da malo više uživam u životu, ali mislim da je krajnje vreme da se malo pokrenim i da snimam pesme i da, eto, malo više da mi ima medijski. Kako ti najviše poklona poruče da daješ, a kako da dobiješ? Pa znaš šta, u poslednje vreme se sve nešto svelo na koverte, ali ja sam sada kupila Kaći nešto mnogo lepo, znam da će se dopasti, ali ne znam šta bih ti rekla, to je sad neko stvarno pomodarstvo da svi daju koverte, a i može tako bolje jer kupiš ono šta želiš, tako je, da. Ne znam da li si čula za Dejanu, devojku bez krila, devojku sa krilima. Što je zovu, devojka sa krilima? Ne. Pa ne, ali objasnit ću ti zašto. Svi koji mene prate na Instagramu stalno me kritikuju, ja stvarno u poslednje vrijeme ne da nisam na Instagramu, nego prosto ne znam što se dešava, jer ajde sad, imate dvoje dece, Mila je mala, sad ona traži najviše pažnje i ja ti nisam u fazonu, ja ne glumim super mamu, znači ja stvarno nisam mama za Instagram, da sada nešto radim pa da to snimam, pa nego ja uživam u svakom momentu sa svojom porodicom i sa svojom decom. Evo, ja sam slavila svoj jubilarni rođendan, niko od vas to nije znao, zato što ja čak se nisam ni setila da uzem telefon svoj da zabeležim taj događaj, zato što stvarno uživam u svakom momentu, ne robujem uopšte društvenim mrežama i mnogo stvari zaista nisam upućena samo zbog toga. Da, dobro, ovo je djevojka koja iz raznih razloga nije u stanju da vozi automobil, ali dobro, je položila vožnju i vozi nogama po Beogradu. To je izazvalo, da, podeljena mišljenja međunarodom, neki to podržavaju, neki kažu kao da je to kao strašno, da ne treba to da je dozvole itd. Kako se ti mišljenja o tom, zato da si ti vozač, jel da? Da, ali kako funkcionuje? Nogama. Dobro. Sve nogama vozi i nogama funkcioniše. Što je vrlo onako... Apsolutno podržavam. Ja sam neko ko podržava i sve, mislim to svi znaju, i humanitarne akcije i ko mi se god obradi za neku vrstu pomoći, pogotovo ljudi koji imaju eto, takav problem da oni moraju da se bore sa tim. Prosto prihvati život takav kakav jeste, još devojka da vozi, apsolutno podržavam. Zaista podržavam, da. Ukoliko neka komisija odluči da ona može da vozi, da je sposobna, što ne bi vozila? Tako je. Bože, ko sve vozi danas, apsolutno jedna velika podrška za njim, da. Reci mi, da ti sviraju nekad, jer ti nekad onako dobacuju iz kola neki macani? Ne, ispričat ću ti sada nešto za mog velikog druga Kapora. Pa to je bilo možda pre 2 mjeseca i sada vozila sam negde. I on me zove i kaže, jeli majke ti, da li je moguće da me nisi videla? Ja kažem, gde da te vidim? U kolima, da onakav auto nisi videla? Ja ti sviram, ja kažem, ne gospodine, ja samo gledam pravo ili levo ili desno, tako da ne znam. I da svira neko, ne vidim ga. Ti si toliko zaljubljena u svog supruga da ti ne vidiš ništa, ne primećuješ nikog, znači izgleda. Pa da, volim ga kao prvog dana. Da. Ti zaljubljena si u prirodu. Da. U prirodu, to najviše voliš da uživaš u prirodu. Pa da, znate kako, kad imate neki tempo ludački godinama, kada stvarno bilo je dana kad sam radila od ponedjeljka do nedelje svaki dan i onda se dese najljepše stvari u životu, dobijete jedno dete pa drugo dete i sada neko ko shvati zaista poentu lepote života, a to je kada ti Bog da taj blagoslov da se ostvariš kao roditelj, stvarno treba uživati u svakom momentu i ja to i radim i stalno smo i na planini i ovdje sa decom kad god mogu i eto, zato mi i nema toliko, znaš.
Ali kada si ovo leto, koji su ti planuje? Ima puno naših? Pa krenula sam da radim, da, krenula sam da radim, ali ne, ne želim više tempom kojim sam radila, tako da će biti i radno i uživanje. Jeto, često pravište pauze muzičke, evo ovo je najduže do sada. Da, da. Da li se plašiš puno novih se pevačica pojavilo, mlađih, ne, ne, ne. Imaš strah za svoju poziciju? Ne, ne, zato što mi koji pevamo tu vrstu muzike koju pevamo, šta god dođe i šta god se plasira, uvek se vraćamo na onu klasiku koju ja pevam. Ja sam neko ko radi klubove i ove privatne zabave i mislim da nikada neću imati takvu vrstu problema i vidim sada, vidim po količini posla koju imam i koji, nastupi koji su mi zakazani i stvarno mislim da niko ko ima kvaliteta ne treba da se plaši toga, pogotovo što kažem vam, ja sam neko ko peva eto tu muziku bez koje ne može da prođe ni jedna privatna zabava. Želi se otimaju u Harisa Džinovića, čak i jedna vaša koleginica je bacila oko na njega. Eto, još jedan trač koji nisam čula. Da li zaslužuje Haris novu ljubav? Da li se da pređe na pevačice umjesto modne kreatorke? Ma zašto čovjek da ne zaslužuje novu ljubav? Naravno da, sad neka pređeš na njemu odgovara. Bukvalno. Neka pređe na što njemu odgovara, da. Super. Sve to. Kako planiraš, evo, mene zanima se tvoj povratak, ajde, rekao si pesmi i sve to, ali da li planiraš možda da se izgleda negde boriš ponovo za neku svoju poziciju ili si to stavila u drugi plan? Znači, pesma, muzika ili kombinacija atraktivnih? Pa znaš šta, mene su ljudi, ja mislim, možda grešim, ljudi više doživljavali kroz moje pesme. Ja svoj fizički izgled, pa nisam nešto puno menjala, bila sam plavuša nekada i mislim da ću se opet vratiti u svetlije neke tonove, ali pa ne bi sad ja nešto sad eksperimentišem da pokušavam da kao ljude bacim u trans nekim svojim izgledom, daleko bilo nekim svlačenjem ili... Pa mislim, što se tiče estetskih zahvata, vi znate da ja ništa nisam radila na sebi, na licu i ne znam još koliko ću odoleti tome, trudim se, apsolutno nisam neko ko priča da nikad ne treba da se uradi neka korekcija na licu, naravno da, zato što nas godine stižu i ako možemo da budemo lepše, da izgledamo mlađe, zašto ne bi, u nekom momentu, eto ja još uvijek odolevam. A sad sebi znam, kad se razgledalo, šta zameraš sebi, šta vidiš? Pa znaš šta, pa gledaj, naravno svaka žena nađe milion zamjerki sebi kad sam, pa mislim i vi muškarci sigurno, ali ovo, očigledno mi ništa nije toliko puno smetalo, čim do sada ništa nisam dirala. Iako znam ja da ljudi meni ne veruju, o meni toliko briga. Ja sam toliko pokušavala ljudima da objasnim da ja stvarno ništa nisam radila na licu, ali koliko god pokušavate, ljudi misle da vi eto, nešto kao to plasirate pogrešno. Znate koliko puta mi stignu poruke, na primjer na Instagramu, gdje si radila to i to. Ja kažem hvala vam na komplimentu, ali ja stvarno ništa nisam radila. I onda ispadnete najgore. Zašto lažeš? Inače, izjavila si da ne gledaš reality, da je to kod tebe zabranjeno i tad su te mnogi osudili da se poliraš, da gledaš sigurno. Pa eto, i to me baš briga. Neka misli ko što hoće. Ja sigurno svoje deci neću puštati reality programe, jer u našoj kući nikada ne možete čuti povišen ton, a kamoli neke psovke i neke pogrdne reči. I zamislite sad, mislim, deca kad odrastaju u tako divnoj okolini, da vi pustite reality programe, gde se stvarno svašta nešto tamo čuje. Ja nemam ništa protiv reality programa, da se razumemo, ali to kod nas kući se ne gleda. Da li mislite da treba da se ugasi reality program? Pošto samo uzmanjamo još jedan reality koji će nam krene uskoro na led. Pa znaš šta, ne znam šta bi ti rekla jer 90% ljudi gleda reality program. Tako da ostaću suzdržano što se tiče tog pitanja. Bolje, nemoj, molim te sutra, da me boli glava. Da.